Almedin, Pipo, Barimba. Barimba. 80. Koprža, braće Koprže, borbu ima. Trebao si pustiti Gerzonju da vidimo je. Nije, samo nemoj te auta skanati. Nemoj onda je. Gdje je? Gdje se vam to zove? Oni su gori kod jedne štave, nego... Da to, to ti je najgore kad bi pogo iz jedne štave, jer oni hoće da... A što? Kad bi pogo... A Uštmane Volić, Uštmane Volić. To je drugi, to je Gerson. Uštmane, nema šta. I ova je šljiva dotrajala, gotovo je. Kruška, šta je? Barimba. Almedin, Pip. Mirni, nema šta. Riba. I šta kažeš, mlad koji ti ja? Barimba, Almedin, Pipo.